Kontradiktoran si. Jedno pričaš, a drugo radiš. E malo ga, ne mogu više ni da pričam, iznerviram se tako i... Ćao brate sisters, dobrodošli u moj novi video u kojem ću vam pričati o Miroljubu Petroviću i o tome da nije onaka kakvim se predstavlja. Pa da vidimo zašto Miroljub nije ono što kaže da jeste. Puno vas mi je pisalo i reklo, snimi video njemu, šta misliš o njemu, šta misliš o njemu, šta misliš... Evo ga video i evo moje mišljenje, trudit ću se da budem kratak, da ne dužim mnogo. Mislim da je šarlatan, mislim da samo želim da privučem medijsku pažnju, mislim da nije nikakav doktor. Prva stvar sa kojom se ne slažem, to je što škole zove debilanama, a decu zove debile. Koliko je meni poznato, on je završio i osnovnu školu, i srednju školu, i elektrotehnički fakultet skoro, falilo mu jedan dva ispita do kraja, pa je onda batalio, pa je onda otišao na rudarski fakultet. Ali čak i tamo nije mogao da magistrira na fakultetu, jer je bio kontradiktoran i onda, i pričao na televiziji neke druge stvari od onih koji uči na tom istom fakultetu. Posle toga je valjda otišao u Ameriku i tamo tobože završio neku medicinu, dobio zvanje doktora, pa je onda valjda i doktorirao na filozofskom fakultetu i tako dalje, tako dalje. Nebitni su detalji, bitno je da ima hrpu diploma, a on je taj koji škole zove debilanama. Znači da si i ti debil, jel tako? Kako pričaš ljudima da ne završavaju škole, da decu ne šalju škole, ti si završio ove silne škole? Pa ove goveđe institucije mi nisu priznavale ništa. Pričali su gde ti je diploma. Pa i njima će isto to da pričaju. Znači morat će i oni da završi neku školu da pokažu ja sam doktor, pravi doktor. Ne znam samo kakav si ti doktor, šta je sa slučajem Biljane, čiji je brat umro, šta je sa još mnogo drugih slučajima koji su izašli u javnost. Jesi pričao da ne treba da pije lekove, da se posveti Bogu, molitvama, da nije trebao da ide, to je ono da ga vodi kod tog nekog polupanog nutricioniste i da nemaju veze čovjek umro. Pa kad su ti onda ti isti mediji skočili za vrat, kad su ti, onda nisi znam da si se vrtio, onda si se vrtio pa nisi znao šta će da kažeš, pa menjaš teme tamo sa Šešeljem i nemam pojma ni ja. Ej, uči ljude onome što stvarno znaš da radiš. Približi ih Bogu, ispričaj im kako da se mole, ispričaj im, uči ih ti o metodima alternativne medicine, ali ih uči na pametni način. Nemoj da uzimaš pare za takve stvari. Kakve to diplome ti deliš 950 evra da neko postane doktor na tvom institutu? Ovo je od tebe. Tako ti radiš. I onda iznova pričaš na nebuloze stvari koje nemaju nikakvog smisla. Slavko Zec postao doktor na tvom institutu. Ti si mu dao diplomu Miroju Petrović. Pa ti prvi nisi doktor. I vidiš šta se sve dešavalo oko tebe i zbog tebe. Onda, pa ja im nisam pričao tako. Kako nisi imao tvoje poruke, imao tvoje mene? Kad nisi znao više šta će gažiš, ti nemoj da mi pišete, nije, e bre. Slavko Zec, vrhunski trener, a njegov pulen i tvoj pulen, Miloš Lozanić, britka sablja, znaš kako izgleda nikad. On pucao steroida, jesi ti normalan čovjek? Pucao steroida. Ti imaš predstavu kako izgleda jedan natural čovjek, natural atleta i kako izgleda čovjek na steroidima. Lozanić pucao steroida, ti si u nekom tvom intervju ili nekom tvom klipu rekao to je britka sablja, pogledajte čovjek, viš da nemaš veze o čemu pričaš, nema veze s vezom, znači. Pišu ljudi i konstantno pričaju o tome koliko im para uzimaš kad se obrate tebi za pomoć tvom institutu i tako dalje. A ovamo širiš drugu priču, pričaš da je sve besplatno, pričaš da ti pomažeš, da nemam pojma ni ja. Ajde odluči se više šta će da radiš. Ja stvarno mislim da si ti jedna velika riznica mnogih stvari i da puno stvari znaš o životu, čak i o zdravom načinu ishrane, o Bogu, za druge strane o demonima i tako dalje i tako dalje. Uči nas tome, pričaj tvoju materiju, nemoj da snimaš klipove o Ceci, o MC Stojanu i o tome kako ti tumačiš pesme. Koga boli kurac za to kako ti tumačiš pesmu? Bola sam pijana, a tek ja onda bila redaljka, onda ono opra. Šta tebe to briga? I onda u intervjuima pričaš, ma mene ne zanima medijska pažnja. Nije zbog toga, šta nije zbog toga? Kako nije zbog toga? Pričaš ti o Novaku Đokoviću, čoveku koji nam beli obraz svuda u svetu. Svuda. Svi nas znaju zbog njega. Ne znaju nas sigurno zbog tebe i nekih polupanih političara, kako ti kažeš. Nego zbog njega.
Ti pričaš kako on treba da šljusne ženu preko usta zato što ona nešto tamo rekla. Kako je kupio stan negde gde nije trebao, nego je trebao na selu kao ti da se bavi pametnim stvarima. E bre čovječe, pa ne živimo mi u 1300 i nekoj godini pa će da obnavljamo Dušanovo carstvo. Nego živimo u 2020. Nije isto nekad i sad. Ako si se ti opredelio za selo i za takav način života, svaka čast, okopavaj paradajz, rad, sadi papriku, pravi biznis i nemam pojma ni ja. Nemoj da prodaješ praznu slamu. Pusti da ljudi sami odlučuju šta hoće da rade. Da li hoće da idu u školu ili neće da idu u školu. Nemoj da učiš, puno te ljudi sluša, pričaš koje kakve gluposti. Prvo počni od sebe. Da si ti čovjek koji nema jedan razred u osnovnoj škole, a prepametan sa svojim biznisom koji radi, pa da budeš primjer. Ti imaš 5 fakulteta, bre čoveče. Imaš 5 fakulteta i pričaš kako su škole debilane, kako nemam pojma ni ja. Nemoj to da radiš. Nauči nas pametnim stvarima. Pogledaj svoje predavanja iz 2000-te i neke godine, nemam pojma ni ja, gdje si stvarno pričao. Ja se s tim slažem sa tobom u potpunosti. Čovjek treba da promijeni svoje životne navike, da se hrani zdravo. Jer mnogo, mnogo bolesti polazi i dolaze zbog lošeg načina ishrane. Zbog neaktivnosti. Ja se s tim slažem, ti si o tome pričao svaka čast. Šta ti pričaš tu? E, Miami, on sad, sad će on ju ona polupana, ovo ono. Daj da ne pričaj gliše gluposti, majke ti. Počni da pričaš pametne stvari, nauči nas nešto, nešto lepo. On radi u preduzeću, 10 sati dnevno, to je uspeh, ima 1000 euro brodu. Rob. Pa šta treba da radi kao ti, da vara narod, da priča da je sve gratis, vamo naplaćuje 950 evra diplomu, 500 evra tamo, 700 evra ovamo. Kontradiktoran si. Jedno pričaš, a drugo radiš. Ne mogu više ni da pričam, izneviram se tako i... A vi ne zaboravite da se subscribe-ujete na kanal, da lajkujete i da šerujete. Ljubim vas i volim, brat, sve i čujemo se.